Ove nedelje je nedelja Crvenog krsta pod sloganom Nezaustavljivi, jer ovo je bila izuzetno teška godina za Crveni krst zbog COVID virusa, gde je bilo mnogo učesnika, mnogo se radilo, mnogo volontera je bilo na terenu, obavljalo svoje dužnosti, tako da smo ove godine pod sloganom Nezaustavljivi. Ove godine obeležavamo nedelju Crvenog krsta onako kako možemo zbog COVID virusa, ali jedne od aktivnosti su kviz Šta znaš o Crvenom krstu, u kome su učestvovali naši volonteri, zatim dobrovoljno davanje krvi. Imaćemo uskoro prijem kod predsjednika Skupštine opštine Tihomira Stamenkovića za dobrovoljne davaoce krvi koji dobijaju priznanje. Isto tako smo obeležili sa organizacijom NRO nedelju Crvenog krsta i ostale aktivnosti koje ćemo raditi, koje su vezane za ovu nedelju. Evo, šta te motiviše uopšte za rad u Crvenom krstu? Pa, sama reč Crveni krst znači pomagati nekome. Mene je to motivisalo od samog početka i od uvek sam htela da se bavim pomaganjem ljudima, pre svega zato što mi je jako bitno da se danas ljudima pomogne što se više može, jer jako puno ljudi ima problema danas i ja bih htela da im uskratim muke i da im pomognem što više mogu. Koliko dugo si volonter u Crvenom krstu? Pa neki godinu dana sada. Da li imaš nameru da i tvoje školovanje bude nešto vezano i neko zanimanje vezano za pomoć ljudima? Najverovatnije da. Najverovatnije. Šta bi to bilo? Pa nisam još uvek sigurna, ali ako ne baš direktno da se bavim samo pomaganjem ljudima, uvek će biti prisutno negde sa strane. Uvek će biti tu, to će biti deo mene, to znam zasigurno.